U specijalnom rezervatu prirode Jerma, koji je pod strogom zaštitom, sa nesvakidašnjim kanjonom, protiče reka Jerma. Ona izvire u podnožju Vlasinskog jezera, prelazi u Bugarsku i opet se vraća u Srbiju. Ekološki aktivisti zabrinuti ističu da se u gornjem toku Jerme, gde ulazi iz Bugarske u Srbiju, primećuje beličasto zamućenje koje uzrokuje i manje povećanje nivoa reke. Popodne negde oko recimo 15 sati, tako da taj vrh tog talasa, jer postoji talas, stigne do prve vodomrene stanice u Trnskim Odrovcima negde oko 16.30, znači za sat i po. I očigledno da to stiže, znači, iz Bugarske, jer dve jedine i veće pritoke, Kusovranska reka i Zvonačka reka, ne budu mutne i to ne dolazi njihovim koritom. I jasno može da se vidi čak i razlika u koritu. Korito Jerme je beličasto, vrlo često pokriveno nekom skramom, pa dok velika prirodna voda to ne opere, dok su Kusovranska i Zvonačka poprilično čiste, bistre i onog dna koje ima svoju pravu boju. Zadnjih nekoliko nedelja i par meseci, pogotovo kada se smanji letnji vodostaj nastupi, onda je moguće primetiti još drastičnije tu pojavu. Stoji, evo, najkonkretnije jedno povećanje tu oko 16 sati jerme za 2 cm. To je gotovo ništa, ali u situaciji kada je leto, kada je ovakva žega i kada se ona poveća za 2 cm i to traje 5 sati, prostom računicom, ako vam to širine reke, visine tog stuba i dužine u centimetrima po sekundi, vi dođete do jedne cifre od oko 1400 kubika nečega što se ulije u jermu. 1400 kubika, pa recimo mnogo je, ali to jerma progura sa svojim prosječnim protokom od 2 kubika u sekundi za 3-4 minuta. U specijalnom rezervatu prirode smešteno je i selo Vlasi, koje se nalazi na samoj obali Jerme. Meštani također zabrinuti. Pa ima, dešava se, ali retko ima, po nekoliko dana ima, pa on nestane, pa opet se pojavi. Ima nešto se pušta u tu jermu, trebalo bi da se nadležni da vide to, da obrate pažnju da bi očuvali ovu reku. Naše je da čuvamo reku i čuvamo je, jer ono je za nas Bog i batina ovde za selo. A ja sam uvek zagovornik da je Vlasi najlepše selo u Srbiji. Prema tome, čistoća reke i ostala higijena bi uticala normalno na to da nam doprinosi da nam selo bude još lepše nego što jeste. Ekološki aktivisti su se obratili Zavodu za zaštitu prirode u nadi da će narednih dana uzorkovati vodu iz reke. Obratili smo se odmah Zavodu za zaštitu prirode Niš. To su ljudi sa kojima imamo odličnu saradnju, sa kojima se znamo. I više puta smo im ovako napravili odličan posao da im skrenemo pažnju na nešto loše. Oni to cene. Javili su u roku od nekoliko sati, jako je bio vikend. I obećali da će uraditi iz delokruga svog rada taj inspekcijski nadzor. Kad će to biti, to odlučuju naravno oni. Svi ovi parametri o kojima razgovaramo su i njima izloženi. Mi smo laici, mi primećujemo nešto. I neka to možda vidimo na nivou nekog trilera, ali oni su stručni ljudi koji će proveriti i količinu, i vreme, i poreklo, i uticaj, i hemijski sastav. Paneć ističe da po međunarodnoj konvenciji Bugari imaju obavezu da reku vrate u stanje u kome ona ulazi u njihovu zemlju. Dodaje da ukoliko problem ne bude uskoro rešen, obratit će se i evropskim institucijama, posebno ukoliko se radi nešto što na bilo koji način ugrožava ljude i prirodu Srbije.